Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo pitice sa kobasicom. Za to su nam potrebne kore, domaća kobasica prodimljena, kačkavalj, normalno ulje, ali ćemo posle ubaciti ulje za mazanje. Tako da raspakujemo kore, širimo ih i krećemo mazanje, filovanje, punjenje, pa slaganje u tepsiju, seckanje itd. itd. Ovdje sam ovako zamutio ulje i vodu. Stavljam sa strane, to kačkavalj, to i kačkavalj, također i kore. Uzimam kobasice i da skinem što ja kažem ove brkove, čoškove. Jer to me užasno nervira kad naiđem na te tvrđe delove. I to ću sad ponoviti. Nisu tvrđe delove, nego taj špiceve, to me baš tangira. Posekli. Ovo ćemo da bacimo. Došla zlatna vremena. Nekad se ovo gulilo. Uzimamo kore. Oslobodimo kore i ređemo. Evo ovako. Idemo jedna kora. Pa namažemo ulje vodu. Može bilo bolje biti daske. A da, ravnije će da bude. I lakše će da se radi. Da, da, da. Hurikan. Idemo drugu koru. Iću tri kore, zašto? Zato što? Zašto? Evo odmah da ju odgovorim. Zato što nije poenta samo meso, da se kao osjeti kobasica. To sam već više puta pričao. Znači ja volim da se osjeti i testo, i kaškavalj, i sve što im u ponudi. Tako, sad ćemo uzeti kaškavalj ovako. Posuti. Nećemo pretjerivati s kaškavaljem, on je čisto tu da malo samo pojača stvar. Samo moment, da vidim tepsija. Da, staje. I sad idemo treća kora. Samo ću vam jednu pokazivati ovo kako motam i prećemo posle na timelapse. Sad uzimamo kobasicu. I idemo od kraja do kraja. Evo. To je to. I rolamo. Evo ovako. Uzeo sam tepsiju. Sad ću to da uzeti prvu pitu. Prva. Kada ovo budem završio, posle makazama da isečem ovaj višak. Tako da, sad prelazimo na timelapse i slažemo u tepsiju sve jedno. Videli ste u timelapsu ovo seckanje, to je seckanje, motanje. Sada uzimamo sataru i sad ću ih isečem ovako odmah do dole. Idemo na pauzu. Sad uzimamo kiselu vodu i ovako da ne preterujemo. Da je bilo koji preterivo. Tako. Poprskamo se kiselom vodom i ostavimo nekih
5 minuta da se to onako fino natopi. Ja ću mi dovremeno da uzem nakaze. I sečem ovaj obećani papir viška. Ostavljamo 5 minuta da se to natopi. Uđu vremenu grajemo rernu na 200 stepeni i idemo unutra. Pa nekih 25 minuta otprilike. Ali reći vam tačno kad budem završio sa pečenjem. Znači 5 minuta čekamo pauzicu i idemo u rernu i vidimo se na završnom kadru. Bilo je prikriveno folijom nekih 15 minuta i sad je folija skinuta da se ovo fino zapeče. Pa onda kao što rekao, vidimo se na završnom kadru. I evo ga, naše pitice sa kobasicom su gotove. Vidite kako je ovo sad sve hrskavo. Sad ću ovo da stavim foliju od ozgo, čisto da se malo potpari, da ne bude onako, da se raspada kad stisneš ono zubima. Sad tako da će to malo da potporimo, ali to je do mene, zato što ja ne volim da budu ono, reš stvari. Da manemo mene. Videli ste kako se ovo pravi, probaj da napravite ovako ili slično, vrlo lako i jednostavno. Možete kiselo testo, možete ovako kao ja što sam pravio ovaj fazan i ovo što je sad ovako fino kad se to posle ohladi, samo tapa tapa tap. Odlično je za posluženje i verujte mi da velikom brzinom nestaje. To je bilo to za ovaj video, komentarišite, lajkujte, zapratite. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!